Pošli smo od ankete, jedne ankete građana gde smo kroz različita pitanja, različitih sadržine i različitih oblasti hteli da vidimo kako je mišljenje naših građana i šta oni misle da je prioritet u Aranđelovcu i mogu vam reći da se voda za piće, otpadne vode i otpad pojavili kao problemi, jer u tim sferama mi imamo najviše problema. Kada je voda za piće u pitanju, to je rekonstrukcija mreže, potpuna eliminacija azbestnih cevi, ušteda vode od postrojenja do krajnjeg potrošača, izrada sanitarnih zona zaštite kada su vodotokovi u pitanju, jer mi imamo jako veliko slivno područje što se tiče naših akumulacija, naročito akumulacije u garažima. Ja stalno imam tako neke konfrontacije, ja kažem, naša zona je jako široka, jer mi ukoliko imamo povratnu vodu iz Kačara, imamo zonu od garaža do Bosute jako široku i nama je u stvari sve to treba da bude sanitarna zona zaštite, da bi kvalitet vode, sirove vode, a kasnije i vode za piće bio bolji. Kada je upravljanje otpadom u pitanju, tu smo, Boga mi, na početku. Mi imamo organizovano prikupljanje u gradskoj sredini i nešto malo u seoskim sredinama. Mi bi prostorni obuhvat trebalo da proširimo na sve mesne zajednice, odnosno sva seoska područja u Aranđelovcu i da se organizovano prikuplja otpad, ne da nam otpad bude svuda gde pogledamo svaki put, svaka jaruga, svaki potok, svaka šuma je opterećena otpadom, što svakako koliko želimo u Evropu, nećemo moći da se tako ponašamo. Reč naučnika, naučnih radnika, profesora je tu naravno jako važna i evo prilike da čujemo kako se na ovoj visokoj školi sprovodi nastava, nastavni plan, šta su novine, učestvujete verovatno i na konferencijama u ovoj oblasti. Svakako, naši profesori učestvuju na svim konferencijama u kojima su mogućnosti i finansijski, naravno to su sve uglavnom lokalnog, odnosno našeg međudržavnog. Retko ko ode na neku konferenciju u inostranstvo, to je jako skupo. Znate, recenzura za takve radove je malo strožija, ne zato što mi ne pišemo kvalitetne radove, nego prosto ljudi se prepoznaju, za to trebaju određena finansijska sredstva, ipak je prosveta što se plata tiče da bi to sami isfinansirali nešto drugačije, ali naši profesori rade, učestvuju na konferencijama sa novinama vezanim za različite oblasti u zavisnosti ko se u kojoj oblasti nalazi. Kada je životna sredina u pitanju, mi forsiramo naše studente da pišu radove, odnosno da iz njihovih završnih radova izvlačimo radove koji mogu da idu na konferencije gde se oni potpisuju i dobijaju reference za neke svoje sive obrasce i za dalje upošljavanje. Oblasti ima puno, tema ima puno, može se raditi. Trebalo bi malo da poradimo na tome da više budemo u kontaktu, mada je sada, što ja kažem, ovo moderno sokoćalo, kako ga ja zovem, internet nam je dostupan svima, svi možemo da pristupimo i bibliotekama različitim, ta i univerzitetskoj biblioteci u Beogradu, u Kragujevcu, gde je stvarno jedna velika biblioteka gde možemo da prikupljamo podatke. Naravno, internet je dostupan svima, tamo ima jako puno radova, naročito stranih radova na koje mi možemo da se pozivamo. I ja uvek forsiram ono što ajde da iz našeg okruženja radimo radove, da bi mogli da uopšte prikažemo našu životnu sredinu i na neki način da utičemo da se ona po kvalitetu poboljša. Studenti, uglavnom ja kad dajem radove, koncipiram da se u svojim lokalnim samoupravama bave s životnom sredinom, da li je to upravljanje otpadom, monitoring i sve druge oblasti vezane za životnu kvalitet vode, otpadnih voda, da bi prosto svojim radom i svojim doprinosom
počeli da razmišljaju, kako ja kažem, zeleno, jer samo mladi ljudi od vrtića pa nadalje mogu da budu pokretači uopšte nove svesti o životnoj sredini i značaju životne sredine. Ministarstvo, vidim da je malo pokrenuo akciju za zaštitu prirodnih dobara, da se tu neki pomaci rade, nove će se područja zaštićena proglasiti i staviti pod zaštitu, što podrazumeva da će se o njima malo drugačije starati. Naravno, koliko bude novca, toliko će biti i muzike. Novac bi trebalo iz predpristupnih fondova da stiže, mi samo treba da imamo projekte sa kojima možemo da apliciramo i naravno da u tim projektima budemo ozbiljni i da prioritetne stvari projektima radimo. Neki veliki zaranđelovac koji biste preporučili, da li kubršnica, da li nešto drugo, treće? Pa znate kako, kubršnica samim eliminisanjem ulivanja otpadnih voda u kubršnicu mi bi poradili na kvalitetu. Ja imam jednu ideju koja verovatno nikada neće moći da zaživi, jer traži jako puno novca, a to je otvoriti kubršnicu u njenom toku. To bi malo pravilo problem i kad je saobraćaj u pitanju i sve ostalo, ali jednim ovako širim projektom gde se izmeštanje saobraćajnice planira na neko drugo mesto, otvaranje kubršnice bi mnogo doprinelo da se pozatvaraju svi oni divlji priključci koji direktno idu u kubršnicu i na taj način ugrožavaju njen kvalitet. Krenite samo od kace gde je otvorena, pa dole ni stok kubršnice, to je katastrofa. Ja sažaljavam one ljude koji žive u njenom okruženju, jer prosto u toku leta kada dođe do velikih isparenja, kad su ogromne količine vode otpadne se ulivaju, jako je teško živeti u tim uslovima. Ona je mrtva reka, za nas je mrtva reka. Naše postrojenje uliva vodu koja je mnogo bolje kvaliteta, druge klase voda, ali nažalost to samo služi da malo razredi vodu. Mi u kubršnici života nemamo, odnosno nema ni biljnog ni životinskog sveta, to je u stvari jedna nekorisna voda koju ne možemo apsolutno ni za što iskoristiti.